Odlazi od njega u moćno ime Isusa Hrista. Bolest odlazi. Diži ruku, diži. Kako je sad? To možda vrlo malo. Vrlo malo. Vrlo malo. Zadnja laž odlazi. Sad? A nisi mogao ovdje da Čekaj, šta sad? Da nisam dobro radio. A sad? Kako je sad? Nema dovoljno ništa. Jače? Šta si rekao? Nema bolo sad. Slava Bogu. Slava Isusu. Isus, boli ili ne boli? Ne. Slava Bogu. Isus te iscelio, brate moj. Iscelio ti srce i kuk. Slava Bogu. Dobar dan. Vidite što vam prilazimo ovako, ali jedno pitanje za sve. Božije smo sluge i molimo se za ljude na ulici u ime Isusa Hrista. I viđamo isceljenje i sve je besplatno. Pa ako imate bilo koju bolest, bilo kakav problem sa zdravljem, možemo da se pomolimo za vas. Isus će vas isceliti i ponavljam, sve je besplatno. Kako vam? Sad odmah. Sada, Isus isceljuje sada ovdje. Hvala lepo, drugi put. Jel imaš bolove? Nemam sad trenutno bola, ali vidiš da sam u pidžami. Da. A šta ti je? Treba da mi... Neka drugi put. Da mi rade ove... Kako se zove? Konografiju, bypass da sam radio. Bypass treba. Možemo da se pomolimo za vas. Pomolit će se. Kako vam ime? Slava Bogu. Stojanović Dragos. Mogu vaše ruke. Hvala ti se. Moćno ime Isusa Hrista. Srce novo sada, oče. Srce novo, moćno ime Isusa. Šta osjećaš? Šta osjećaš? U telu sada? Kao nešto, Šta? neki žmarc, kako ne mogu da ti objasnim. Žmarci. Kao nešto ide. To je Božja sila. Isusova. Isceljujete. Isus te isceljuje. Bolest odlazi. Srce novo. Vene nove, oče. U moćno ime Isusa Hrista. Tvojim ranama smo isceljeni. Evo ga, osjećaš srce kako kuca. Osjećam nešto, ali ne znam... Ali osjećaš drugačije, kuca srce sada. Pa čini mi se da. Slava Bogu, slava Isusu. Verujemo da te iscelio. Završeno je. Idi snimaj opet. Pre nego što te seku, snimaj. Bog ti je dao... U ponedeljak. Da, snimanje. Snimanje, snimaj. Slava Bogu. Eto. Snimanja, sad kad budeš snimao, reći će lekari i doktori. Čudo. Šta je ovo? Čudo. Vidite. Slava Jel imate bol? Kako ti ime? Slava Isusu. Hvala vam. Oče, hvala ti za milosavu sad. U moćno ime Isusa Hrista. Bol odlazi od nje. Ajde sada, pomeri ruku. Šta osjećaš? Pomeri ruku. Milosava, kako je? Nisi mogla da dižeš ruku, ajde diži ruku. Ne, mogla sam. Jel imaš bolove? Nego sam, imam bol ovde, ovaj deo. Jel te boli još? Kaži istinu, ne da nam tepaš, samo istinu. Jel ima bolove? Ovde možda još malo. Zadnja laž, odlazi od nje u moćno ime Isusa Hrista. Ne laži više, odlazi. Sad? Slava Bogu. Manje. Isus. Slava Isusu. Slava Isusu. Mi viđemo isceljenja po ceo dan. Isus je živ Bog. I kogod prizove ime, Znači ovo da mi se povuče. nije samo da se povuče. Imam mi se problem za disanje. Imam te ovobete. Ko je? Imaš bol ovde? Da, u ramenu, znači da vidiš ne mogu ne podijem gore. Ok, daj mi ruku.
Oče, kako ti ime? Posle. Hvala ti za spasove. Isus je spasitelj, spasove. Da. Oče, hvala ti. Odlazi od njega u moćno ime Isusa Hrista. Bolest odlazi. Diži ruku, diži. Kako je sad? To možda vrlo malo. Tu. Vrlo malo. Vrlo malo. Zadnja laž odlazi. Sad? A nisi mogao ovdje da Čekaj, šta sad? Dalje nisam dobro radio. A sad? Kako je sad? Nema dovoljno ništa. Jače? Šta si rekao? Nema bole sad. Slava Bogu. Slava Isusu. Isus te iscelio. I tebe isto. Snimaj. Idi snimaj. Sutra, Nemoj da te seku, snimaj i a imam svedoči. problem u kuk ovde. Jel te boli? Tu, da. Daj mi ruku. U moćno ime Isusa Hrista. Hvala ti, Isuse. Isuse, hvala ti. Evo i koleno i kuk ti isceljuje. Ok, probaj sada. Kodaj, napravi krug. Slava Bogu. Slava Isusu. Slava Isusu. Ne boli. Kaj, boli ili ne boli? Ne. Slava Bogu. Isus te iscelio, brate moj. Iscelio ti srce i kuk. Slava Bogu. Slava Gospodu. Ljudi, Radosna vest je ova. Kogod se pokaje i prizove ime Isusa Hrista, traži oproštaj za svoje grehe, bit će spašen, jer njegova krv je za to prolivena, za vaše grehe i za moje. Sad je na vama. Prizovite ime, pokajte se, imat ćete večan život. Milivoje, da, drago sam. Dragoslave, Bog te iscelio, ali ipak stariš. On te iscelio, ti kaže, volim te, dođi k meni dok si živ. Ako prizoveš moje ime i tražiš oproštaj za svoje grehe, u Rimljanima 10:8 ti piše, bit ćeš spašen. Da li želiš to? Kako da ne. Daj mi onda ruku i samo kaži iskreno, Isuse, Isuse, verujem u tebe, verujem u tebe, oprosti mi za moje grehe, oprosti mi za moje grehe, priznajem te kao Gospoda priznajem te kao Gospoda i daj mi tvoj sveti duh. i daj mi tvoj sveti duh. Sada čekaj. Čekaj, stoji u mesto, stiže Bog. Gospode, dotakni ga sad. Isus te voli. Evo ga, sveti duh je na tebe. Na tebe je. Na tebe je. To je on. Šta si zbio sada? Šta osjećaš? Osjećam kao ne, žmarti nešto. Ono. Kao žmarci. Znaš ko je to? Sveti duh. Kršten si svetim duhom. Spašen si. Ime ti je upisano u knjigu života. Gotovo je sve. Zadnje reči na krstu su bile gotovo je. Gotovo je šta? Pobedio je smrt. Za tebe. Ne boj se. Ima i mir. Bog ti iscelio, produžio ti je život, ali od sada živi u miru i ne greši više. Oprosti svima, nije ničega, ništa nije vredno večnog života. Nijedan greh. Slava Bogu. Slava Bogu. Sve te zagrlim, brate. Slava Bogu. Eto, jedna duša spašena. Aleluja. Slava Isusu. Slava Bogu. Želite vi da se pokajete za svoje grehe? Pa hoću, a šta je? Ja mislim da Samo nisam izgovarajte, kako vam ime? spasao. Gospode Bože Isuse Hriste, Gospode Bože Isuse Hriste, ja spasuje, ja spasao, kajem se za svoje grehe. kajem se za svoje grehe. Daj mi silu Svetoga Duha. Kako? Daj mi silu Svetoga Duha Daj mi silu Svetoga Duha i ti me čuvaj. i ti me čuvaj U moćno ime Isusa Hrista. od njih. Isusa Hrista. Samo ću ti. Pozivam njegove bolesti. U moćno ime Isusa Hrista. Napusti se tebe. Ime Isusa. Svaka kletva. U moćno ime Isusa. Moćno ime Isusa Hrista. Ajde. Odlazi. Ajde. Odlazi od njega, ajde. Odlazi.
Da sve osjećaš vatru. Gori sve u tebi, a? Da, Slava Bogu. Šta osjećaš? osjećam koliko toplotu nešto. Još jednom. Ajde. Osjećam toplotu nešto ko... Da nešto prolazi kroz mene. Jeste. Izlazi. Da, to šta je, ne znam. Ajde. Nešto prolazi, kako to? Nešto, šta znam, kako da ti objasnim da to prolazi. Nešto je i ko neka toplota. Wow, Znaš. neverovatno. Je li Isus živ? Samo te pitam, jesi mi znamo od nekle, pošto kad snimamo ovako, često misle da lažemo. Da smo se ti ja upoznali pre? Možda smo, ne znam, ali... Da li mi znaš? To te pitam. Da, sad, hvala Bogu, znam. Da, a pre? Pre, nismo se vidjeli. Slava Isusu. Slava Isusu. Uši ti isceljuje ti sluh. Skini, probaj. Skini aparat. Skini aparat. Čuješ sad? Čujem, ali mnogo slabije. Ne, a Bolje nego da čekaj, evo sad šapuće. nisam čuo ništa bez aparata. A ja A sad sada? čuješ. Sad vas čujem da govorite, ali Ajde sad ovako. U ime Isusa Hrista. sad sam čuo da ste ovo radili pre, nisam Dobro, a sad kako me čuješ? Još je slabo za sluh. Na ovo ovde uvo. I njega isto slabo. Ajde, a sad čuješ na ovo drugo. Gde si nosio slušni aparat? Čujem vas da pričate, ali ne jasno i to. Slava Isusu. Sad? Sad te čujem kad kažeš aj sad, znaš. A, Slava Bogu. Slava Bogu. Ja Neka šapućem iseljenja sve su vreme. instant, a neka su Popio sam ti stepenasta. ovo što Ali je isceljen. Da, slava Bogu. Onog Slušni čoveka aparat iscelio ide mu i tamo. kuk i srce, Veruj, slava Bogu. Veruj da si Dobro, da morat si ću isti. sad, znaš, Slava Isusu. Slava Bogu. ali sad sam se čuo kad ste rekli, pre nisam ni čuo ništa. Da. Kad skinem aparat. Isus vas je iscelio. Slava Da. Isusu. Slava Isusu. I oslobodio vas je od te bolesti što je bila u vam. Slava Bogu. A osjećate nešto u stomaku? Osjećam ovde. Da, tu. Ovde nešto ko da... A hoćete da izađe to iz stomaka? To je demon. A, neki izađe. Da. Amin. Pucat ću vas malo. Izlazi. Izlazi u ime Isusa Hrista. Napolje. Napolje u ime Isusa Hrista. Napolje u ime Isusa Hrista. Ajde, izlazi. Napolje u ime Isusa Hrista. Odlazi od njega. U ime Isusa Hrista. Isus je autoritet. Autoritetom Isusa Hrista. Izlazi. Odlazi od njega. Ajde. Napolje. Napolje od njega. Ajde. Izlazi. Napolje. Izlazi. Ajde. Izlazi. Napolje. U ime Isusa Hrista. Ajde. Napolje. Evo ga. Napolje. Ajde. Evo ga, izlazi. Napolje. 3, 2, 1. Izlazi. Isus je svetlost. U svetlosti nema tamo. Moćno ime Isusa Hrista. Ajde. Evo ga, izlazi. Izlazi iz njega. Napusti to telo, moćno ime Isusa Hrista. Evo ga. Eto ga, mir. A? Bolje? Osjetite nešto ko da vi Slava Isusu. okrenuo dole prst Dobro? i popustilo odmah. Da, slava Isusu. Da. Slava Isusu. Jel sad ima nešto u želucu? Osjećam ništa je. Slava Bogu, slava Isusu. Upravo je otišao od tebe taj demon što je bio, to je vrelo unutra, to je bio njegov strah koji zna da mora da izađe. Slava Isusu. Slava Isusu. Slava Bogu.
Bogu je moguće sve. Nema greha više, sad živi sveto. I čitajte Sveto pismo. Amin. Isus se uskoro vraća. Dolazi. Pitanje moment. I ono što je obećao, to je novo telo i večan život daće ti. Ne tvojom zaslugom, nego tvojom verom. A on je pobedio smrt za nas. Slava Bogu, slava Bogu. Slava Isu. Isus Hrist ga oslobađa od demona. Aha, izvinite, mislio sam da se nešto još Ako želite, možemo i vas da se pomolimo. Važno, ne, mislio sam da mu ne treba nešto u smislu samo nešto sad hitno to, pošto radim tu urgentno. Ti veruješ u Isusa? Ma nije se ni isprljaš. Slava Bogu, oslobodite. Kako ti? Aleksandar. Nema greha. Kaži se. Odbiti se stavio. Bog te stavio na put. Ali da želiš u tvom životu da živiš sve. Daj mi ruku. Kaži se. Oprosti mi za moje grehe. Prihvatam se kao Gospoda. I daj mi tvoj sveti duh. Gospodi, daj mi sad. Evo ga. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti na tebi. Na ramenima. Nježan kao golub. Ali sjemoćan. Nježan kao golub. Sjemoćan. Što mi treba da ideš? Na moj sajt isiživ.com imaš mail. Ako budiš evo će se vodi, javi. Što mi vodi znači pokaj. Znači donosiš odnosno da čovjek koji sam slušao šta ti priča. Što ti rekao čovjek koji me zanima. Ja sam gospodin sluga i govorim po njegovo ime. Krštenje vodi. Znači pokajanje. Tačno biti slobodno skoro. U Isusa Hrista verujem. Jer neprijatelj će pokušati te stati u grehu. U Isusa Hrista verujem. Nemoj se vraćati ni pred vjernicima. Život je opasnost. Satana hoće te ubiti. Isus hoće ti daš život i izubiti. Ne vraćaj se tamo u ništa zbog toga. Ne se želiti zbog nikoga. To je sve. Gospod, malo ti. Malo te. Razumijete? Slavo. Slavo.
Izvini, smijem da te pitam, da li želiš da posvedočiš šta si osjetio, šta si doživeo za... Ne znam, Da. tu na trenutku kao da sam hteo da padnem, čisto kao da što sam se zanosio. Hteo si da padneš. I šta si osjetio kada si bio dole na zemlji? Pa ne znam, stvarno, ne mogu da opišem. Ti bilo i muka? Da. Bilo ti muka? Zato što daješ dozvolu da možda možemo da podelimo ovo na YouTube-u za slavu Gospoda Isusa Hrista. Slava Isusu. Da. I imaš nešto da izjaviš? Šta bi rekao Isusu Hristu sad? Šta bi Pa rekao? ništa, hvala njemu, Hvala, a Gospod. i prvom Gospodu Bogu, Da. hvala. Mi smo postavili Gospoda Boga, a preko Isusa je sve to. Da. Znači, preko Isusa dolazimo do Gospoda Boga. Znači, zahvaljujući tome što je On za nas umro na krstu. On je umro za nas, on je dao svoj život da bi mi Zašto? žive. Da bismo mi mogli reći kroz njegovo delo smo mi pravedni, u veri, jel tako? Ali kad smo poverovali, onda ne želimo više da idemo u greh, to što je njega povredilo. Zato što ga volimo, to je Božja zapovest. Da ga volimo Boga svim svojim srcem, svim svojim dušom, volimo Boga i volimo bližnje svoje kao samoga sebe. To su, u te dve zapovesti imamo ceo zakon Božji i ne idemo u greh. Slava Isusu. Gospod te je oslobodio, ti imaš u veri večan život u ime Isusa Hrista. I uhvati to čvrsto, stegni u srcu i ne puštaj nikad. Nikad. Samo Isus pa sve ostalo. Uvek njega pitaj, njega traži, njemu se moli. Jer Gospod je sad posvedočio istini, ja sam Bog, ja sam Gospod Bog, ovi ljudi su moji ljudi. Bog ti je posvedočio to što pričaju je istina i On te oslobodio. Slava Isusu, slava Isusu, slava Gospodu, slava Gospodu.